Ovo vam je couching sad. Jeste. Malo psihijatrijska ovaj deo, ali... Malo ali... legnete, pričate o detinjstvu, ali to... Ko ne leči sebe, neće ni druge. Ja sam ovu bubicu skinuo od svog žara borbe. Ne. Vredilo je. Vredeo ovaj salon dobre energije i emocije nam je, Boga mi trebao. Dobro ste otpevali, svaka čast. Pokec na 11. Za kraj nedelje, kraj emisije, početak vikenda. Da ti kažem, mi kad se radujemo se za sve pare, vi imate čemu da se radujete. Ali stvarno, ajde sad, da malo, samo onako taksativno kažemo ljudima. Koliko koncerata u okruženju, po Evropi, koliko hiljada nekih gledalaca, mi smo videli, molim režiju da mi pusti ono što se desilo na Beer Festu. Znaš, kad kažemo teenage grupa ili kad kažemo grupa za devojčice, a to Beer Fest, pa tamo idu samo ovi beer, naš ovi, a onda vi dođete i napravite pomamu tamo i bude erupcija oduševljenja, onda stvarno je to nešto. Ovaj koncert je bio u stvari prvi koncert u Srbiji i to je bilo dosta brzo nakon Eurovizije. I mi stvarno nismo znali šta da očekujemo. Svirali smo u prvom slotu. Bio je još dan kad smo krenuli. I radili smo neki intervju pre koncerta i čuli smo ljudi da skandiraju Joker out, Joker out. I mi smo bili kao okej. Izašli smo na binu i to je bio jedan najboljih koncerata za nas. Jure Bubnjar, Mačak. On je skočio sa bine kad smo završili. Ja se sećam, njegove prve reči su bile: ja želim samo u Srbiji još da sviram. Pa pogotovo je to naš najbolji snimak, mislim. Da, pogodile su se da neke energije, očigledno. Mislim, vi ste... Pričaj nešto ti s njima da pitam ovog Mačka što Mačak. Idi ga, zbog slanine, koliko puta moraš... Ako nije zbog slanine, zašto je taj Mačak? Evo. Pitao je otac. Idi u kavez. To trebaš da pitaš otaca. Oca da pitam. On je hteo da te umili prema ovim, da znaš kako da se došunjaš i tako. Jel ti stvarno taj nastup u Beogradu bi jedan od boljih? Da, stvarno. Stvarno? Najbolji. Najbolji? Da. Pa neka. Mi volimo sebe da pohvalimo. Pa dobro, šta nismo sad rekli da je to zahvaljujući nama. To je definitivno zahvaljujući njima. Dobre energiji za vidi. Ajde vidimo malo. Nisam ti još priznao da igra si na sreću. Svakim svojim dahom ti me ugasiš ko sveću. Šapćeš mi da sve dala bi za mene. Znam u novu zoru budit ću se kraj tebe. Pesane su naše noći. Ti ko čekaš kad ću doći. Mačak, Boga mi, ti se skinuo tamo za taj koncert. Komplimenti, još uvijek očito ne znaju reči, ali gledaju ovde. Ova pesma inače na slovenskom, tako da ja sam ovde otpevao srpski tekst koji inače nije objavljen, tako da malo je bilo kao iznenađenje. Ajmo malo sad o vama, o Slovencima. Ovde kod nas u emisiji u prethodne 2 nedelje bila Anja Rupel pre svega. Bila nam je gošća, malo smo pevali, malo smo se družili. Bilo nam fantastično, ja moram da kažem, iz mog vremena u ovo, meni je to bio kompliment onoliki kao kuća. Kada je Eurovizija u pitanju bila Veronika, bila bukvalno prošle ili pretprošle nedelje, tako da imam neki utisak da taj revival slovenačke muzike na ovom u Regionistanu je baš dobar. Pa ja mislim da je, apsolutno. To je sad u posljednjih par godina započela Senida, apsolutno. Zaboravili, mi nju prisvojili. To je, pa tako je, pa tako. Ona je stvarno, da, pa ona je stvarno, kako bi rekao, organski ušla u taj prostor i napravila ono baš haos i jako smo nekako i veliki fanovi i ponosni smo na to, ali sigurno je otvorila dosta nekih vrata. Da, a Anja je moja komšinica. Jeste? Jeste. Blago tebi. Jeste, šta? Pa izvini, znaš iz onog vremena ko je zgazio, gospođo Mjesec, vozi me vlak da ljave i tako dalje. Ne znam koja mi je lepša, ona ili Marina Perazić, obe su mi bile lepe. Sve su ti lepe i sve su ti mlade, moj vole, takav ti je dan. Ko će ovdje da te pitamo, Nomad, kad ste se vratili sa Eurovizije, ti ja nešto pričali pred ulazak u neku emisiju, on raspravlja se, meni Lorin, njemu ovaj drugi bio, hvala Bogu, moja pobedila. Ali jesi mislio tada da ćete stvarno, sad je ovo opšte novinarsko pitanje, ali stvarno Slovenija, pop muzika i kao ta pesma koja je sjajna, već se to čulo onda, da napravite baš ovakav uspeh. Meni se čini kao veliki uspeh, evropski, ne samo regionalni. Pa uspeh je
kao što sam rekao, veći nego što smo nekako smeli da sanjamo o tome, ali to je bio cilj. Mi smo išli stvarno na Euroviziju pripremljeni na tu pobedu. To je naše vrste pobeda. Na kraju krajeva Eurovizija je show i ako završiš sa ona 3 minuta nisi baš odradio to što bi jedan band mogao da uradi, a mi smo live izvođači koji smo želeli tačno ovo i to smo dobili. Čekaj samo da te pitam nešto, slobodno pričam na slovenačkom, na srpskom, šta god. Meni su rekli posle emisije kad je Veronika bila ovde, kaže, ona toliko slabo priča srpske, toliko smo se ispričali, onoliko, nismo ni imali vremena da pričamo. A ja ću probat srpski. Ne mora, mešaj. Idemo super, inače, tako da... Samo reći, što ste ga primili u band? Vi već imali te gitare koje su bile dobre, ono hoće gitariste i uze sad to, je već i tada bio prepoznat. Vi ste drugari iz osnovne škole, pre svega. Mi ovde od početka emisije pričamo o ljubavi, o drugarstvu, koliko god da to prozaično zvučalo i iz Cipelovih matori, ja mator, ona mlađa, ali drugarstvo posredi čak i jednom muzičkom stremljenju ka najvišim visinama. Je li to, od kad ste drugari vas dvojica? Ja mislim da smo se upoznali u 8. razredu osnovne škole. On je inače bio pjevač nekog školskog benda koji je postavio tad na našoj osnovnoj školi. I sjećam se, upoznali smo se kad su oni imali tonsku probu za neki nastup i svirali su pjesmu Ledi Severa koju je inače napisao moj otac. A ja sam mislio da sam onda u pravu da im kažem kako mora da zvuči ova pjesma kad je oni uživo izvode, znaš. Tako da, bukvalno, moja prve reči Bojana, prva interakcija s Bojanom je bila dobri ste, ali previše distorzije koristite za to pesmu. A on? To ti je ono kad ja tebe pohvalim pa ti kažem, ali da, sve je okej, pa te otresem, onda kažem. A kako je on reagovao? Što je rekao? Pa eto, tako da sam onog izbacio iz benda uzeo njega. Dobro čuje. Ja mislim da nije, pitali ste u jednoj emisiji kao, ja vi imate i školske bendove i kod nas, evo ja znam u mojoj školi, u moje vreme, u Prvoj Beogradskoj, bio taj školski bend, je malo nešto, ali hvala Bogu, nije se nastavilo. Hoću ovo da te pitam, po kojim se gradovima ste, pre koliko godina, eto to je ona pitanja. Da, znači ukupno trajete kao bend? Pa znači Joker Out postojimo od 2016. A to se desilo, recimo, u 2013. Bojane, ona to gledala prema svojoj školi i misleći da sada kažeš 1988. je bila. A nije tvoja škola, njihova škola. Pa dobro, da vidim samo kolika je ta vremenska distanca da bi mogla da napravim... Između tebe i njih. Da. Bolne. Po kojim se svetskim gradovima ste svirali? Gradovima? Da, gradovima. Gde ste se imali koncert? Ima. Ne, ali baš hoće nekako. Svirali smo u Beogradu. Dobro. Svirali smo... Glavni svetski grad, naravno. Odličan raspored. Svirali smo u Beogradu, svirali smo u Kragujevcu. Ne, u Kragujevcu. Svirali smo u Zagrebu, u Novom Sadu pre. Svirali smo u Skoplju. Svirali smo u svim gradovima Slovenije, više manje. A onda London, Glasgow, Manchester, Dublin, Liverpool. Liverpool, da. Štokholm, Oslo 2 put, Göteborg, Malme, Helsinki, Tampere, Turku, Tallinn. Pokriste taj sever dobro. Da, to je samo sever. Vilna, Wroclaw, Poznan, Varšava. Svi gradovi u Poznan. Na jugu Evrope, jeste. Barcelona, Madrid. Eto, ko nije za sebe, ni za druge. Ja bih samo tamo svirao. Ali slušaj nešto da te pitam. I gledao sam to u jednoj emisiji, to mi je bilo baš značajno. Javljaju se neke devojke, mi doputovali iz Amerike, mi kupile kartu odavde, mi došle, bože, ko za Taylor Swift. Pa, eto, globalizacija je stvarno donela to da je izgleda i putovanje nekako postao manji problem. Da. I ja sam odrastao, recimo, da nekom u našoj porodici svako putovanje bilo kao da se završava svet, znači kraj sveta. Onda idemo negde sat i po vremena, 5 dana pre toga treba da se svi posvađamo 100 puta i tako. I eto sad sam i ja skontao koliko je to stvari lagano da negde ideš. Ali eto, ljudi stvarno dolaze na naš koncert u Stožicama, u Areni u Ljubljani. Imali smo zvaničnu informaciju iz koliko država su kupili karte i Chris je rekao da je to... 34 države. 34 države? Da. Jedna je bila čak Fidži.
Jeste, jednu kartu smo prodali na Fidži. A šta to sad ne kaže da kao šatro backstage, nešto što kačite po mrežama? Šta to radite? Je li to vrsta marketinga? Ali tako dolazite da ljudi... Prvo, ljudi ne znaju šta znači šatro. Ne znam šta je šatro. Kako ne znaš šta je šatro, brat Slovenac? Odakle znaš? Čovek naš. A i oni su naši? A normalno su naši. Ja to sve, ja usvajam celu... Šatri, šatra, tebra, ne brini. Šta je to što kačite taj backstage moment? Je li stvarno backstage ili je šatro backstage? Pa nemam pojma šta je sa tim šatrom momentom mislila iskreno, ali... Zato što deluje toliko veselja, toliko nekako kao da pomisle da kao ne deluje stvarno koliko to deluje. Aha, pa ne, mi kačimo dosta nekih videa iz backstage-a i Mark Pierce koji je deo naše ekipe i on snima naše video spotove, praktično sve on uradio. Je bio dosta sa nama po Evropi, je putovao sa nama i snimao sve i imamo toliko materijala i pravili smo dokumentarne videe i tako dalje. Tako da imamo super stvari na socijalnim mrežama. Da, to je definitivno vaš način komunikacije. Bez toga nema šanse. Bez toga mi ne postoji. Bez toga nema ništa. Zamisli ako nestane struje. Ali misliš stvarno da sad da nešto terate inati, da to ukinete, jel bi bilo jedno? Ako ne bi bilo, vi putuju ljudi iz Fidžija. Čekaj da pitam filozofsko pitanje, cela emisija bila filozofska. Pusti me jedno filozofsko pitanje. Stvarno, ajde sad. Sad te pitam, ovako, kad ovi vaši koji vas čuvaju... Čekaj, bre. Ne može bilo. Kad ovi vaši koji vas čuvaju tamo vide ovako neko koja hoće pod hitno da dođe da pusti ili ne pusti. Zna Slovenija kakve su ličanke, ajde Boga ti. Jeste, i ja sam delomično iz Like, tako da... Eto vi, nema, bravo, razumemo, svi što se mi razumemo da ne pričamo. Sve ljudski maksimumi. Čuti da mi kaže čovjek da mi objasni koliko je važno ovo, đavo ove mreže, čudo. Jesu, bitne su, veoma su bitne. Ta audio-vizualizacija je danas postala ključni deo i pošto smo obasipani sa informacijama sa svih strana, malo je haos, ali bitno je da onda ljudima uspeš da ponudiš neku informaciju koja im omogućava da se osjećaju povezani sa tobom. Zato jer bukvalno sve nas dislocira od ovog sveta, pa pokušavamo da nađemo nešto što nas malo konektuje, povezuje. Jeste vas dvoje povezali sad kroz informaciju? Jesmo, vidiš kako se sve povezali. To ti je taj deo lika. Da te pitam, treći album, pesma na čistom srpsko-hrvatskom ili srpskom, svejedno je, naškom, što bi se reklo kad bi našem jeziku ovde sa ovih prostora. Bluza se zove pesma. Da. Dobro, ovo je treći album, je li tako? To je naš treći album. Treći album, je li sve na naškom? Nije. Prvi album je bio samo na slovenskom, drugi je bio na slovenskom i srpskom, ovo je slovenskom, srpskom i engleskom, tako da... Znači, za četvrtog nismo još birali četvrti. Da, ne. Polako. Taj Fidži, taj... Ajde sada nabrojimo ove važne događaje. Čekaj, pustimo malo pesme. Pustimo malo pesme. Dajte malo bluze, pa ćemo da još 2-3 pitanja, onda idemo uživo da sviramo i idemo kući. Idemo kući. Ajde, dajte bluze malo. Stari hollywoodski likovi, ono sad to polako si rekao, crno-beli film. A zato hvata i našu generaciju. Jesi gledala što si ti poslije jutroš Marcello Mastroianni i ova... Ima neka priča, ali nije ni bitno. Sjajan spot. Hvala. Dobra pesma i ono što me sad stvarno zanima. Znam da, kad su bili posljednji koncerti ovde? Beograd, Novi Sad, je li tako? Ili sad tek treba se desiti Novi Sad? Poslednji koncert je bio Exit ove godine. Dobro. A sad je u stvari ono što sam pratio, to je znači ovde Beograd prodat. Jeste. Skroz. A što ne 2? Pa eto, nismo još prodali Novi Sad, pa... A misliš da odemo mi iznova? Ima nas u Beogradu, ima ovih u Beogradu, znaš koliko, tek sad će da čuju. Ali ja sam čuo imate neki novi brzi voz, 30 minuta. Ima. Leti! A da ljudi lete iz Fidžija, brate, neko ide do Novog Sada. Ti ni ne znaš, mi najbrže napredujemo u svetu. Praktično se teleportuje. Nego nećemo da se hvali. Rekli ste da u stvari upravo na koncertu u Novom Sadu publika će moći da čuje i u Beogradu ceo album. Prvi, možda čak i posljednji put, da čuju baš ceo album od pesme do pesme. Je li to ideja? Pa mislim, ideja. Mi sad predstavljamo album na toj turneji i inače kad napraviš neku playlistu za koncert, retko se desi da odsviraš baš sve pesme iz albuma. Tako da verujemo da se neće više baš ponavljati da čuju sve pesme s trećeg albuma. Dobro, imaju 10 dana da nauče reči. 15. novembra izlazi album, a 26. je koncert. A vrh glave. Sasvim dovoljno. Vrh glave? Jedan dan bio bi sasvim dovoljno za ozbiljnog fana. Tako je. Znaš li za izraz ljudski maksimume?
znam. Znaš. Ona je moj ljudski maksimum. Makar nekad kad se naljutim ljudski minimum, ali danas mi je ljudski maksimum. A danas je sve na maksimum. Ajde, bole, pusti, odvrni muziku. Ljudi, vi ste nama učinili da nam ovaj dan bude lepši i bolji. Sigurno svim onim devojčicama koji su ovo gledale, a i oni malo starim. Evo sad ona nam tu 3 minus 3 plus. Koja ona isto vrisnu žena, koja da ne znam šta sam u stvari od sreće. Vrisla videla Joker Out. Vidim da su momci već krenuli da sviraju u pesmu. Idemo, uživo sviramo bluzu. I što se kaže, volimo i mi vas, ali što volimo da idemo kući. Ali da kažemo u publici nekako trlja dalje ovaj lepo. Možemo mi da ne sviramo. Ne, morate, a vi kotrljajte taj dobar osjećaj što smo napravili sebi i vama dalje u vikend. Dokle ste u Beogradu kad idete kući? Pa ostajemo još večeras jer je baš petak. Gde izlazite da kažemo devojčicama, gde ćete? To sigurno neću da kažem. Ali iskreno još ni ne znam. A, dobro. Ako imaš neku preporuku. Sad će poziviti s tim, sad ću ti kažem. Biće sudbina. Ajmo, bluza, sviramo. Hvala vam puno što ste došli. Hvala puno. Beograd, Novi Sad. Hvala vam. Dođite na koncert, drago bi nam bilo. Ej, ti nisi iz Like, ali ljudski maksimum, hvala što si došlo. Evo sad znam da pola sam iz... Mačak, jesi se spremio? Spreman, ajmo! Ovo će sada biti malo improvizovano. Nema. Neka improvizacije, majka. Ne, ja mislim, to ćemo vam zameriti, pošto ja i Jelena ništa ne improvizujemo. Nama je sve napisano. Sve napisano. Mi vežbamo, noću ne spavamo. Na ove krasne instrumente moramo da zahvalimo. Hvala da ste posudili sve ovo. Pa mi smo ipak blagoglagolju i bogougodni. Domaćini, kako čovek može samo da poželi. Ćao, šalimo se. Hvala vam puno za ovakav završetak emisije u petak. Bluza, nova pesma grupe Joker Out, 2 koncerta Beograd i Novi Sad. 26. A posle, ili ima neka pesma za englesko tržište? Samo i to recimo. Ima. Koja? Ima Stephanie, ima Lips i Everybody's Waiting. Dobro, pratimo sad taj deo Došle nam u svet, moramo da ih držimo kao nopcima. Ostaćemo, ne brinite. Naravno. Izvolite. Mi smo K1 televizija. Gledajte nas na ovim kablovskim operaterima.